Drugi deo, gde su nestali zlatni orlići sa Novog Zelanda i gde igraju danas? Saša Zdjelar trenutno nema klub, on je započeo karijeru u OFK Beogradu 1. januara 2012. godine, 9. septembra 2013. potpisuje za Olympiakos, ali se vraća u OFK Beograd dan kasnije, 10. septembra 2013. U OFK Beogradu je bio na pozajmici, igrao je 2 godine za OFK-u sve do 2015. 30. juna kada se završila pozajmica i od 2015. do 2017. je bio član Olympiakosa, a od 13. januara 2017. je na pozajmici u Majorci. 30. juna 2017. završila se pozajmica, a 30. januara 2018. odlazi na novu pozajmicu u Partizan. 30. juna 2018. se vratio Olympiakosa pozajmice, a 1. jula 2018. je otišao u Partizan u transferu vrednom 500.000 evra. 28. jula 2022. odlazi u CSKA za 500.000 evra, a 20. februara 2025. odlazi u Zenit za 1.300.000 evra. Međutim, nije se naigrao u Zenitu, a trenutno nema klub jer je raskinuo ugovor sa Zenitom. Piše se da će se vratiti u Partizan. Da li će do tog transfera na zimu doći, vidjet ćemo. Za reprezentaciju Srbije Saša Zdjelar odigrao je 9 utakmica. Nemanja Maksimović, strelac pobedonosnog gola u finalu svetskog prvenstva 2015. trenutno nastupa za Shabab Al Ahli Dubai, klub u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Maksimović je započeo profesionalnu karijeru u Domžale 27. septembra 2013. 7. februara 2015. odlazi u Astanu za 2 miliona evra. 1. jula 2017. bez odštete odlazi u Valenciju, a 16. jula 2018. odlazi u Hetafe za 5 miliona evra. 1. jula 2024. odlazi bez odštete u Panathinaikos, a 17. avgusta 2025. za 5 miliona evra prelazi u Shabab Al Ahli Dubai, klub u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Za reprezentaciju Srbije odigrao je 60 utakmica i postigao 1 gol. Sergej Milinković-Savić trenutno nastupa za Al Hilal u Saudijskoj Arabiji. Karijeru je započeo u Vojvodini 1. jula 2013. a 1. jula 2014. prelazi u Genk za 1 milion evra. 6. avgusta 2015. odlazi u Lazio za 18 miliona evra, a 12. jula 2023. prelazi u Al Hilal u transferu vrednom 40 miliona evra. Za reprezentaciju Srbije Sergej Milinković-Savić odigrao je 54 utakmice, postigao je 9 golova uz 8 asistencija. Marko Grujić trenutno igra za AEK, on je karijeru započeo 1. jula 2014. u Crvenoj zvezdi, a 1. septembra iste godine odlazi na pozajmicu u Kolubaru. 31. decembra 2014. vraća se u Crvenu zvezdu sa pozajmice, a 6. januara 2016. odlazi u Liverpool za 7 miliona evra. 7. januara 2016. to jest dan kasnije, vraća se u Zvezdu na pozajmicu kako bi se kalio uz naknadu od 1 milion evra. 30. juna 2016. završila se pozajmica i vraća se u Liverpool, a 17. januara 2018. ide na novu pozajmicu u Cardiff. 31. maja 2018. vraća se u Liverpool sa pozajmice. 19. avgusta 2018. odlazi u Hertu na novu pozajmicu uz naknadu od 1 milion evra. 30. juna 2019. vraća se u Liverpool sa pozajmice iz Herte, a 1. jula 2019. ide na novu pozajmicu u Hertu uz naknadu od 2 miliona evra.
30. juna 2020. vraća se u Liverpool, da bi 6. oktobra 2020. otišao na novu pozajmicu, sada u Porto. 30. juna 2021. završava se pozajmica, vraća se u Liverpool, a 20. jula 2021. odlazi u Porto za 12,2 miliona evra. Ali to je ponovo bila pozajmica, pa se on vraća u Liverpool 30. juna 2022. da bi konačno i zvanično otišao iz Liverpoola 1. jula 2022. kada je potpisao za Porto u transferu vrednom 9 miliona evra. 2. septembra 2025. odlazi u AEK. Za reprezentaciju Srbije odigrao je 30 utakmica. Filip Janković bio je velika nada Crvene zvezde i srpskog fudbala, ali on trenutno nema klub. Započeo karijeru u Crvenoj zvezdi 1. jula 2011. 10. jula 2013. odlazi u Parmu za 500.000 evra, a 25. avgusta 2014. odlazi u Kataniju na pozajmicu. Završava se pozajmica 30. juna 2015. kada se vraća u Parmu. 1. jula 2015. nema klub. 9. oktobra 2015. potpisuje za Kolekio, a 5. januara 2016. odlazi u Domžale bez odštete. 3. oktobra 2016. odlazi u Kalcer Radomlje, a 28. avgusta 2017. odlazi u Ekstremaduru bez odštete. 25. januara 2018. odlazi u Kordobu B na pozajmicu, a 30. juna 2018. završava se pozajmica i vraća se u Ekstremaduru. 1. jula 2018. Odlazi u Ekstremaduru B tim, a 1. januara 2019. nema klub. 13. avgusta 2019. prelazi u Triglav Kranj, 27. avgusta 2021. prelazi u Iliriju 1911 bez odštete, 27. januara 2022. ponovo je slobodan igrač, da bi 17. avgusta 2022. potpisao za Podgoricu. 27. januara 2023. prelazi u Laktaše, a od 15. avgusta 2023. do dana današnjeg nema klub. Mijat Gaćinović trenutno nastupa za AEK u Grčkoj. On je započeo karijeru u Vojvodini 1. januara 2013. 3. avgusta 2015. prelazi u Apollon za 1.300.000 evra. 12. avgusta 2015. prelazi u Eintracht Frankfurt za 1.300.000 evra, a 4. avgusta 2020. prelazi u Hoffenheim. 31. januara 2022. prelazi na pozajmicu u Panathinaikos. 30. juna 2022. završava se pozajmica i vraća se u Hoffenheim, a 1. jula 2022. prelazi u AEK. Za reprezentaciju Srbije odigrao je 28 utakmica i postigao je 2 gola. Andrija Živković trenutno nastupa za grčki PAOK. Karijeru je započeo u Partizanu 23. avgusta 2013. a 5. jula 2016. odlazi u Benfiku bez odštete. 8. septembra 2020. prelazi u PAOK bez odštete. Za reprezentaciju Srbije odigrao je 61 utakmicu, postigao je 1 gol, ali je upisao čak 16 asistencija i time je drugi najbolji strelac u istoriji srpske reprezentacije. Ispred Živkovića je samo Dušan Tadić koji je upisao čak 40 asistencija, ali na 111 utakmica. Staniša Mandić započeo je karijeru u Čukaričkom 1. jula 2014. a 8. avgusta 2017. odlazi na pozajmicu u norveški Sogndal.
18. jula 2018. vraća se u Čukarički sa pozajmice, a 19. jula 2018. potpisuje za Sogndal u transferu vrednom 250.000 evra. 20. februara 2019. odlazi na pozajmicu u Zrinski Mostar, a 31. decembra 2019. vraća se sa pozajmice u Sogndal. 8. januara 2020. odlazi u Muru, 17. januara 2022. odlazi u Metalac Gornji Milanovac bez odštete, 12. jula 2022. odlazi u Bahrein, odlazi u East Rifu bez odštete, 1. jula 2023. bez odštete odlazi u Gošk Gabelu, a 14. februara 2024. odlazi u FX Vugo, kineski klub koji se tada takmičio u drugoj ligi Kine, sada se Vugo takmiči u trećoj ligi Kine. 12. februara 2025. potpisuje za Arsenal, ali Tivat, u transferu bez odštete. Staniša Mandić se naljutio na Srbiju zbog toga što ga nije pozvala u selekciju U21 i zbog toga je odabrao da igra za Crnu Goru. Za Crnu Goru je odigrao 4 utakmice, ali nikada nije postigao gol. Stefan Ilić trenutno nastupa za Slobodu Grbice, klub koji se takmiči u 4. ligi Srbije. Započeo je karijeru u FK Spartak Subotici 1. januara 2014. Potom odlazi u Crvenu zvezdu 2016. 18. jula za 50.000 evra. Odlazi na pozajmicu u Radnički iz Niša 25. januara 2017. a 30. juna 2017. se vraća u Crvenu zvezdu. 30. avgusta 2017. odlazi u Bežaniju bez odštete, da bi 15. februara 2018. otišao u Metalac. 20. avgusta 2019. odlazi u Bačku, a 13. juna 2021. prelazi u indijski Mohamedan. Od 12. novembra 2021. ostaje bez kluba, tačnije slobodan igrač. 6. avgusta 2022. potpisuje za Zastavu, a 14. jula 2023. prelazi u sadašnji klub Slobodu Grbice bez odštete. Sloboda Grbice trenutno nastupa u 4. ligi Srbije. I za kraj, Ivan Šaponjić. Karijeru je započeo u Partizanu 30. maja 2014. godine, a 12. januara 2016. prelazi u Benfiku B za 3 miliona evra. 3. jula 2017. prelazi u Zulte Varegem, a 30. juna 2018. vraća se sa pozajmice u Benfiku. 8. jula 2019. odlazi u Atletico Madrid za 500.000 evra. 22. januara 2021. odlazi na pozajmicu u Kadiz, a 30. juna 2021. vraća se sa pozajmice u Atletico. 22. januara 2022. odlazi u Slovan iz Bratislave, a 2. februara 2023. odlazi na pozajmicu u Bandirmaspor. 30. juna 2023. vraća se sa pozajmice u Slovan. 24. avgusta 2023. odlazi na novu pozajmicu u Umranijespor. 30. juna 2024. vraća se sa pozajmice u Slovan. 30. januara 2025. prelazi u Videoton, a 1. jula 2025. potpisuje za njegov sadašnji klub, mađarski klub koji se zove Diosđer